Parkovi i zaštićena područja pružaju brojne benefite kao što su očuvanje biodiverziteta, staništa biljaka i životinja, dobrobiti po lokalnu zajednicu i društvo u celosti. Boravak u prirodi neophodan je čoveku zbog obnavljanja njegove fizičke i mentalne energije, a zbog stalnog povećanja površine urbanih sredina od velike je važnosti stvoriti više prilika da građani borave u prirodi. Odgovorno ponašanje prema prirodi ove godine promoviše se pod sloganom Zdravi parkovi, zdravi ljudi, jer jedino očuvani parkovi mogu doprineti očuvanju i čovekovog zdravlja. Koliko često prošetate parkom? Trudim se svaki dan da prošetam, zbog zdravlja naravno. Da li vam je nedostajalo to što niste šetali, što je bila izolacija? Ja sam ceo dan posle proveo u parku kad je bilo dozvoljeno. Mislim, toliko mi je nedostajao, baš ono, u pravom smislu reči. Koji deo parka vam je najdraži? Ceo park. Mislim, to je naš dar prirode, ne znam, nije stvarno, Aranđelovac je sav u parku. Pa sad slabije. Ranije smo išli svaki dan, sad slabije. Pa, s obzirom na celu situaciju, rešili smo da nam je Branč mnogo lepše rešenje i konjički klub. Pa ja živim tu blizu, često. Koliko? Pa dva put nedeljno. Kad idem na pijac, tad. Ne češće? Ne, ne. Pa ako bi šetala, šetala bi na Zvezdari, lepa je staza, ali ovaj, da ima neke klupe postavljene. Možda bi češće, jer tu sam blizu. Prošetam parkom. Koliko vam to prija? Izuzetno, pogotovo što sad počinje da cveta sve, toliko prija, udišnete. A onda smo bili 2,5 mjeseca u malom. Pa dobro, pozdravljam i to, pozdravljam i koristilo je. Evropski dan parkova obeležava se od 1999. godine kao inicijativa Federacije nacionalnih parkova Evrope u znak sećanja na proglašenje prvih nacionalnih parkova u Evropi i Švedskoj. U Srbiji se obeležava od 2001. godine.